Dnev Srbije. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. O tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Bogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulaska u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Poštovani slušalci, dobro večer, slušate novo zajedničko izdanje emisije Radija Snaga Naroda i Teslavizije sa one strane Atlantika ili Pacifika, zavisno na koju stranu krenemo, se nalazi naš drugar Zoran Pilot. Zoki, dobro večer, da li se čujemo? Čujemo se, pozdrav svima. E, ti znaš ko je pored mene ovde? Pa, znaš šta, ja znam, ali pravo ti kažem, ja sam mislio to da vrlo lepo pozdravi. Dobro, neka ostane za sad onda tajna. Dobro, da. Ajde. Ajde ti daj neku uvodnu reč pa da idemo dalje. Pa evo, ja ću da počnem normalno, kao i običajno, da dobijemo takav neki šlagvort, a to je naša špica. Poštovani prijatelji, dragi prijatelji, poštovani neprijatelji, puno pozdrava iz Los Angelesa. Današnja emisija nosi naziv Jelečkinje, Barjačkinje, koga li ćete? Svi vi koji se sećate na prvoj lopti o čemu hoću da pričam, vratite se, molim vas, u ta školska dvorišta, u svoju mladost. A za sve vas koji možda ne znate o čemu pričam, to je jedna društvena socijalna igra. Kada smo se družili u školskom dvorištu bez tih novih tehnoloških matrix igračka i kada smo bili jedni sa drugima. Igra se sastojala u tome što bi mi demokratski, mladi, mlada deca, birali nekoga kome bi pružili ruku. Ruku koja bi se spojila u jedan var. Var koja bi se spojila u energiju, jednu sinhronizaciju, ljubavi, da branimo igru koji zajednički želimo da stvorimo. I sad, birali bi tako nekog krupnog ili starijeg ili nekog vižnjastog, nekog ko bi jurio levo i desno i probio to, birali bi simpatiju. Normalno, ona mene nikada nije izabrala, ali sam se ja uvek trudio da razbijem taj njen spoj sa tim odlikašem, s kojim je na kraju ona, ajde kažemo, i završila. Ali ono što je bitno jeste, što hoću da kažem, ta igra se malo promenila danas. Danas je više od te igre i mi smo stasali u ljude da više ne možemo da biramo, nego da su nam nametnuti, da su nam gurnuti i da mi sad tu kao pravimo neki izbor. Ali znajući da dobri ljudi postoje, znajući da ti kvalitetni ljudi egzistiraju,
Želeo bih za trenutak da svi vi se pitate ko vam to prvi pada na pamet. Ko je taj koga biste vi voleli da mu date ruku ako visite iznad provalije? Koji će da vas uvati ko onaj kaskader, onaj Aleksić što se drža za zubima, pa te stegnu Mengele, pa te izvuče na sigurno. Ko je taj danas kome vi možete da date to poverenje i da kažete ja sada mogu da spavam i nisam više nemiran? I dok mislite o tome, ja ću vam reći neke moje parametre. Mora neko da, koga znamo, ko je proveren. Mora neko ko će sve od sebe da da, pa i po cenu života za tu igru. Neko ko ne može da bude potkupljen i ucenjen. Neko ko može primjerom da iznese ovu igru na taj viši nivo te igre. Novu igru. Igru koju mi svi želimo da igramo i da branimo. Koji neće da se naslanje na strane huškača, sponzora, bilo da je to istok ili zapad, koji se bori za interes naroda, koji ga delegirao i koji mu se zaveštio. E sada, koliko god da je ovo, da kažeš, teška zadnja moja forma, treba mi bilo da je muško ili žensko, ali koji ima muda u jedne reči hrabrosti i zdravog razuma. I sada, ja odavde to znam. Imam tog čovjeka, imam ga u duši i telu, i ima moju ruku, ima moju podršku i nalazim ga sada, danas, eto, privilegija da ga znam u snazi naroda i ja ga izvodim ispred naroda i ja bih rekao, ja tebe biram, Miku, Miko Iliću. Hoćeš li da igraš Jerečkinje, Barjačkinje? Dobrodošao, Miko. Hvala, pozdrav za sve slušalce Radio Snage Naroda i pozdrav za tebe, Teslaviziju i sve ljude širom planete koji nas slušaju i gledaju. Ono što si kazao, a tiče se same igre, uvek smo birali gde ćemo da pokidamo taj deo prema kome trčimo i tražili smo najslabiju ili ako želimo da budemo zarobljeni najjaču vezu između para koji želimo da pokidamo tu vezu i odvučemo taj deo tog naroda na svoju stranu da bismo bili jači i tako pobedili u igri. Ja ne čujem ništa. Ne čuje nas on. Stoga svakako puno hvala tebi i svim tvojim gledalcima za jednu ovako najavu koja mene iznenadila, ali dobro, možda to koristi da u ovom vremenu koje je pred nama kažemo nešto što će koristiti svima onima koji nas gledaju i slušaju. Nije preterano, evo, pošto se Mika već uključio, imamo neke male tehničke probleme, pa dok se to ne reši, da kažem samo da kad Zoran govori o ovim izuzetnim ljudima, moram da kažem i ovo, ne zato što je Mika ovde to priča, Mika nije, Mika spada u desetak najumnijih Srba koje sam ja sreo do sada, koje sam uopšte upoznao u životu i čovek je koji ima izuzetnu biografiju. Dakle, lako je na rečima biti Srbin, lako je pričati srpske priče, pevati pesmice, sve to lepo i lako ide, ali suštinski vrlo je teško i biografijom i svim tim svedočiti onome o čemu se priča. Mika je inače u nekom prethodnom životu, dok nije bio penzioner, bio pukovnik i komandant 204. lovačko-avijacijske brigade, elitne jedinice naše vojske. I, dakle, bio je i ratni pilot i komandant ratne jedinice i tako dalje i tako dalje. U tom smislu Mika je zaista jedan od izuzetnih Srba koja poznajem i mislim da je to izuzetna preporuka ne samo za ovu emisiju, nažalost, pričali smo o tome, evo i Mika to zna, pričali smo o tome kako se mi vrlo lako lišavamo ljudi u 40. i 50. godini i zbogom doviđenja. No, pre nego što nastavimo dalje, jedna mala pauzica, pusti jednu pesmu da vidimo šta škripi. Izvinjam se zbog malih tehničkih problema, evo ponovo smo u zajedničkoj emisiji Teslavizije i Radija Snaga Naroda. Zoki, da li se sad čujemo? Da li je sada sve u redu? Sada je veza, okej, čujemo se odlično. Sad te opet čujemo ovako i onako, ali dobro, sve će to biti kako treba, pretpostavljam. Miko, danas smo pričali, Zoki i ja smo prošle nedelje imali uključenje ovde
mislim, četiri porodice, četvoro ljudi iz dijaspore, pričali smo svemu tome, istakli smo dve vrste povezivanja, zapravo, zavisno od ljudi, dakle, dve vrste povezivanja. Jedna se tiče kulturološko i kulturno povezivanje Srba ovde i tamo, jer smo izgubili na kraju kraja kulturnu sponu, nismo izgubili samo, ekonomska još nekako ide preko doznaka, ali ta ekonomska, ti reče, dok smo pripremali emisiju, Mika je vrlo lepo rekao, kaže, te doznake koje stignu u zemlju na kraju se iznesu kroz trgovinske lance, protočni bojler. Pa kako ti vidiš te spone između nas i Srba tamo, koliko reče procenata da je Srba napolje? Pa, narod koji ima više od 42% svog ukupnog biološkog potencijala koji živi van granica ove zemlje, ako one uopšte postoje, je, treba da budu briga države ako ona postoji. Međutim, ovako jajarsko-funjarski odnos prema svemu što se zove srpsko, pa i dijaspora, uopšte nikog ne iznenađuje. Naprosto, ovo što mi činimo sa ovako skromnim sredstvima tehničkim, uz dobru volju čoveka koji se zove Zoran Pilot, koji živi već dugo godina u Americi, tebe, mene i mali broj ljudi koji želimo da uspostavimo bilo kakve takve mostove, koji bi kasnije prerastio nešto što se zove ekonomski ili bilo koji drugi, daj Bože, su početni koraci za razliku od države koja već godinu dana nema ni upravu za dijasporu. Da li jedan narod, pa onda njegova vlast, koji ima toliko ljudi koji žive van granica, ne zaslužuje da ima kancelariju, upravu, šta god što će brinuti o tim ljudima, osim što će oberučke kao protočni bojler, kako ti malo pre reče, prihvatiti tih više od 4 milijarde dolara doznaka. Da kažem samo da je to polovina našeg budžeta. Pa oko 15% naše BND-a, da. Koje kao kroz protočni bojler odnesu strane kompanije, tako što će ovde instalirati lance u kome će prodavati otpadke i smeće, robu sa isteklim rokom. I ubiti našeg seljaka koji bi to isto mogo proizvede. Apsolutno da. Plaćamo svoju propast. Plaćamo i svog džepa. Ne briga i taj hunjarsko-jajarski odnos prema svemu što je srpsko, bilo to u zemlji, bilo van zemlje, platit će generacije, plaćamo mi već sad, i platit će generacije Srba i srpske dece koja živi i ovde i u rasejanju. Postoje neki podaci koji su manje bitni za ovo o čemu pričamo, ali Srbi, prema nekoj evidenciji koju treba propitati, pošto ova država nema čak ni popis svoje imovine u zemlji, Srbi žive u 159 zemalja, diljem planete. Ako to uporedimo sa brojem država koje su u okviru Ujedinjenih nacija, onda pogledajte da nema možda verovatno tačke na zemljinoj kugli da ne postoji neki Srbin. U desetak ne živimo. Tako. Ovo ne podrazumeva one ljude koji su primili državljanstvo. Malo ko zna da u Turskoj 9 miliona ljudi zna srpski jezik i zna gde su mu koreni. Ni dan danas nemamo uređene odnose sa te ljude, kao ni za one koji iz zapadne Evrope prođu preko naše teritorije u broju od preko 3,5 miliona, makar dva put godišnje, i mogli bi ovde da ostave novce koliko jedan gasovod i naftovod. To dovoljno govori o onima koji vode ovu državu i koji nemaju ni srednjoročni ni nedeljni plan, a kamoli dugogodišnji, da ne kažem decenijski, a ovom narodu koji se nalazi na ovom prostoru je neophodno da to ima po svaku cenu kao nasušna potreba opstanja i opstanka. Ja mogu da iskažem i ovaj put svoje radovanje, što eto, imam čast da učestvujem u jednom, po mom mišljenju, pionirskom projektu, za koji se iskreno nadam zajedno sa vama da će prerasti u nešto mnogo više, da će dati šansu da bar mlađe generacije ljudi uspostavi odnose koji će na kraju prerasti i one koji su životni, ekonomski, ali makar da uspostave odnose koji su prirodni i ljudski, koji su srpski. Navešću jedan primjer i time da damo reč iz Okiju koji nas sluša. U zadnje vreme postoje visokoškolske institucije, pa i neki predsjednici lokalnih samuprava koji pokušavaju da se izbore za glasače tako što organizuju za studentski uzrast dece putovanje po Evropi.
Ta deca odu i putuju 20 i više dana, obilaze zemlju Nemačke, Švajcarske, Holandije, Belgije, obilaze skandinavske zemlje. Postavljam pitanje, da li su na jednom mestu evidentirali tačku gde su se sreli sa našim građanima koji tamo žive, to je s našim državljanima koji tamo žive? Odgovorno tvrdim da nisu. To dovoljno govori kakvi smo prema sebi i kakvi smo prema narodu koji živi van naših granica, a koji pripada istom nacionalnom, biološkom i svakom drugom korpusu. Izbori smo se da kukamo za pare da nam daju sa strane, hodajući po svetu, moljakajući, pristupujući raznim fondovima koji su fondovi za pljačku i siromašenje ne samo našeg naroda i drugih, a ne postoji primer, osim nekih sporadičnih, da je neki naš čovek, od kojih imamo vrlo uspešnih, diljem planete, došao ovde, uložio neka sredstva, pokrenuo neku proizvodnju, a pritome nije bio pokraden od sopstvenog naroda. To je gotovo pravilo. Međutim, malo me zabrinuo, Zorane, mi kao pionirski, dokle ću ja da budem pionir sa ovim pionirskim poduhvatima, neko nekad prestane, ja celo života pionir. Ne mogu više. Snaga naroda nije pionir, ali ovo što i Tesla vizija nije pionir, ali ovo što smo napravili, ja kao neko ko je samo sa strane učestvovao prvenstveno, saradnjom vas dvojice na istom programu, na jednom istom srpskom planu, kao neko ko učestvuje, ne može da ne osetim zadovoljstvo i radost, jer se nadam i siguran sam, s obzirom na energiju koju svi ulažemo i daće Bog, proširit će se taj tim, napravit ćemo nešto što će biti stalan program za sve naše ljude u rasijanju i ovde koji žive u zemlji Srbiji. Znaš što mene brine, Zoki, da ti kažem, i razmišljao sam i ove dve emisije, lepo je to i treba da se bavimo dijasporom i treba dijaspora se bavi s nama. Međutim, odnosno nama, izvinjam se. Ono što nekako uvek ostaje ispod radara našeg, su Srbi u Rumuniji, Srbi u Mađarskoj. Od njih ne stižu doznake i mi ih potpuno preskačemo pogledom. Šta je sa Srbima iz Vukovara, iz Hrvatske? Potpuno ih preskačemo pogledom i o njima se nikad ne priča. Dakle, ono što sam hteo sa Mikom da prokomentariš jednu vrlo važnu stvar. Mika je inače, svi mi stare škole, otprilike smo cenili prosvetu. Ja nekako mislim da deca koja ne prođu kroz odgovarajući prosvetni sistem, izgubit će identitet. Isto to važi ako prođu kroz američki, kroz rumunski, kroz mađarski prosvetni sistem, oni će polako gubiti identitet. Tamo ih uče da im je ono otadžbina, pa se deda zove Petar Petrović, pa se sin zove Peter Petrović, pa se unuk zove Peter Petefi. To se bojim da ćemo izgubiti, primjera radi, u Budimpešti je posle 100 godina otvorena ponovo srpska gimnazija i istog trenutka zatvorena kao gimnazija. Ona služi kao neka vrsta kluba, muzeja, ne znam nija čega. Pa sam u tom smislu baš htio i da pita Miku šta on o tome misli, o toj moći prosvete i prosvetnog sistema u povezivanju nas i naših iseljenika ili naših sunarodnika gde god da žive. Absolutno da, vrlo jedno osetljivo pitanje, zato što u neposrednom okruženju oko granica ove sadašnjeg prostora gde žive Srbi, živi oko 2 miliona i više, nešto više od 2 miliona Srba, osim onih koji žive diljem planete. Ali moramo pomenemo tu, ja se često koristim sa njegovim veličanstvom, namerno govorim, iako je to Nemac, Leibnicom, čovekom koji je udario temelje pre nekoliko vekova kibernetici i uopšte napravio pretečaje računara, napravio prvu mašinu za računanje, on je jednom prilikom rekao, dajte mi obrazovanje pa ću za manje od 10 godina izmeniti lice Evrope. Dva ključna ministarstva koja su na repu događaja u Srbiji su trenutno ministarstvo prosvete i ministarstvo zdravlja. Mi smo kao nacija fizički izuzetno bolesna, mentalno nije teško proceniti, a ministarstvo prosvete vodi čovek koji neosporno, da ne pominjemo imena, to smo rekli malo da nećemo, pa simpatičan. Po kapacitetu, lično verovatno, potentan. Međutim, po onome što on čini i što mu se daje sa aspekta mogućnosti, ingerencija koje vlada daje, to je ravno nečemu što se zove dečije obdanište. I mi smo na tom nivou. Ono što će se desiti narodu u neposrednom okruženju, ukoliko izostanu pojedinci koji vuku, to će se desiti asimilacija. Mi često zaboravljamo da diljem sveta naši ljudi se i ne izjašnjavaju kao Srbi iz razno raznih interesa.
bilo dnevno životnih, bilo zbog toga što, kao što u našem neposrednom okruženju, ne smeju da se izjasne zbog toga što će izgubiti raznorazna ljudska prava i materijalna prava. Ali posao. Pa će onda se izjašnjavati, tako je, pa će se izjašnjavati kao pripadnici drugog naroda i druge nacije, a u suštini će slaviti slavu i držat će u zatvornom prostoru, možda u špajzu držati ikonu dedine slave i stidit će se da kažu šta, kome pripadaju i zašto pripadaju. To je opet briga države. Da sa ove strane oni imaju podršku adekvatnu njihovom trenutnom stanju u sredini gde žive, oni bi uvek i svakda održali ono što jesu. Ko je to koji je u normalnom psihofizičkom i zdravstvenom stanju, a koji se odriče svog korena svoje pripadnosti? Pa niko, nego onaj koji je prinuđen. Ako mi imamo zov iz jedne velike Turske, tako velikog broja ljudi koji su muslimanske vere, ali se osjećaju kao Srbi, koji znaju svoja prezimena, koji znaju svoje slave koje su slavili, zbog čega onda strahujemo s pravom za ljude koji žive samo na par stotina kilometara od Beograda, koji ne smeju i ne mogu da se izjasne da su Srbi, jer će izgubiti u protivnom nešto što se zove opstanak i preživljavanje. To su pitanja koje treba da interesuje u državu. Mi imamo nešto, Zoki, što možda vi tamo pratite preko sistema veza, a to se zove seoba naroda, jako popularno u Srbiji to zovu imigranti. Imamo 2,5 miliona ljudi koji čeka na turskoj granici da pređe nekoliko hiljada kilometara i izmeni etičku sliku Evrope kao starog kontinenta. Ubismo se da pomognemo tim ljudima s pravom da njihov bude put što lakši. Međutim, velika većina od njih, i time ćemo zaključiti, su mnogo bogat svet koji će se naseliti u Nemačkoj i Engleskoj, a sirotinja će verovatno fasovati Zapadni Balkan i slabo naseljene prostore. Međutim, ono što se da primetiti u svo saosećanje patnje za tim narodom koji je isteran iz svoje države, da oni putuju sa Ray-Ban naočarima, sa Nike patikama, vrlo lepo obučeni, sa iPhone-om zadnje generacije i koji sa sobom nose poprično veliki novac, pa kad to pomnožimo sa brojem koji će proći ovim prostorima i novcem koji potencijalno se nosi, dođemo do desetina milijardi koji će oni uz put do krajnje destinacije ostaviti na nekim tačkama. Dakle, na muci svi zarađuju. E, da li se čujemo? Samo ovaj, teo bih nešto da se povežem na konto, rekao si vrlo bitnu i ključnu reč, država. To je jedna stvar i drugo bih teo da se nadovežem na konto neke tihe želje Milana što nikada neće se desiti ako se država na neki način ne umeša. Znači da ti imaš nasleđe jedno kulturoško kroz neke određene generacije, bar što se tiče Amerike i Kanade, to neće uspeti na taj način. I razlog, jedna od misija ove Teslavizije je da uspe. Ja ću u sledećim emisijama profilisati neke ljude koji su prva, druga, treća, četvrta generacija koji se deklarišu kao američki Srbi. Znači, dete heroja koji je dobio najviše odlikovanja od Amerike, a ima ih samo dva koji su dobili ta, ali to ću ostaviti kao iznenađenje za sledeću emisiju, u Prvom svetskom ratu, kao Srbin koji se borio, onda tu glumicu koja je igrala preko 300 filmova, koja je sa poreklom iz Kosova, da čujete tu priču njenu, onda poluirca, čovek koji je najveći ambasador, čije majka Crnogorka, Srpkinja, a ovaj, kako se zove, otac Irac, šta on radi, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, od partizana do četnika ja bi u sledećim emisijama želao da profilišem u suštini šta je ovde što ti na neki način nemaš situaciju da vidiš, da bi dobio jedno određeno mišljenje kakvi smo mi ovde predstavnici i kako mi živimo i čime se mi izborimo kao ovaj narod i da kažeš nešto što nosimo od tog semena i tako dalje. Država, ako bi investirala malo pameti i organizovala neke određene kampove koji bi bili svojski, da deca iz rasejanja iz celog sveta dođu, imaju šansu da počnu da pišu ćirilicu u okviru nekog karikulama, da se nešto dešava, da se druže, da idu na ta istorijska mesta i tako dalje. Ako bi to bilo organizovano, tu je uspeh. Ovde ti decu da edukuješ u tom smislu, a da nemaju implementaciju i korišćenje tog jezika, to je nemoguće. Znači, to je praktično nešto što sam ja 32 godine sagledavao
kroz prvi put kad sam se čudio, kada sam video moje vršnjake, do sada kada imam svoju decu i kada se suočavam sa tim identičnim problemom. Pričaju oni, natucaju oni. Ali ti kažem jednu stvar, ono što sam ja znao od italijanskog i nekog drugog jezika, ja ga više ne znam, jer ga ne implementiram. I sa te strane ili ga koristiš ili ga zaboraviš. U toj formi jedini način jeste taj most između matice i rasejanja, da postoji jedan divan kamp. Sve naše dece koje do sada nisu mogli da dolaze, imao si te raslojne stvari. Da su bili četnici, partizani, jedan rat, drugi rat, ekonomski problemi, gde da šalješ, kome da šalješ, rodbina. Ako je to sinhronizovano u jednom fantastičnom obilju, da ti to, ja sam to nešto pokušao još i sa Sremskom Kamenicom, tamo sa onom patrijaršijom, da tamo ljudi budu ispoljeni tom istorijatom te patrijaršije, da im blizu Novi Sad i da im blizu Beograd. I to je na neki način i započeta priča. Međutim, da shvatimo da imam samo jednu glavu i dve ruke, ali ideja kao ideja je vrlo nobilna, fantastično. Jer kada sam razgovarao sa ljudima, svi bi poslali svoju decu na tako mesto. Fantastično. I meni, zamisli sada jednog roditelja koji ne bi poslao da ide da pokupi svoje korene i svoje prave stvari. Absolutno. Problem je, ti ja pošaljem decu, ovi kako se zove u Beograd, sva deca pričaju engleski, sva deca gledaju ka drugoj strani. Nisu pokupili. Međutim, ako se organizuje taj jedan kamp, koji je svrstishodan, koji je osnovan, absolutno. Znači, da li će da bude on istorijski, da li će da bude čirilično orijentisan i da se deca zaljube jedno u drugo, da moja ćerka nađe muža u Australiji, da moj sin nađe devojku u Švedskoj ili u Srbiji, je pravi put. Znači, to što ti pričaš, to što ti pokazuješ prstom, to je kao lajanje na mesec. Akcija mora da dođe od koga? Od države. Ministarstvo dijaspore ne postoji. Kancelarija dijaspore ne postoji. Šalter dijaspore ne postoji. Ambasade, nemoj da me zezaš, molim. Znači, nema potrebe da idemo u te neke konkretne stvari. Ovo je ideja koja će se desiti ili neće se desiti. Mi smo u zadnjoj emisiji rekli, kako se zove, apropo Žikinog meda. Ja sam tu zasnovao da ja želim da vidim da Žika proda 100 kila meda. Znači, gospodo, svi, vi širom sveta koji slušate, ja sam sada po Miletu poslao pare da se kupi kilo meda, koji želim da ostane u kancelarijama Snage naroda, da kad dođe Mika, proba tu bagremov med. Mene to ne interesuje. Meni rakiju šaljite. Med me ne interesuje. Ali želim da pospešim ideja da se desi. Znači, ako 199 drugih ljudi ne želi da kupi po kilo meda i da pošalju nekome u Srbiji, da bi Žika mogao da prosperira, mi nemamo most. Idejni most. Mi ne možemo to. Ja ću da kupim tih 100 kila meda. Pa ću davati. Ali ako moj primer ne utiče na nekoga drugog, ja neću ga silovati i pokazivati prstom na njega. On ima neki svoj razgovor. Mi živimo u svetu laži. I nemoj da se lažemo, sami sebe lažemo. Znači, kao narod, kada uzmemo, nemam vremena, sutra ću, ovako ću, hoćeš ili nećeš. Jel dan gubiš vreme, ne dan gubiš vreme. Ili imaš akciju, ne imaš akciju. Znači, mi sagledavamo sada ovo koliko godina, koliko je vremena prošlo. Znači, sa te neke strane mi gledamo ljude koji ispred nas skidaju nama taj med nikakvim svojim radom i trudom. I imamo državu da ja neću moći da pošaljem decu jer neće imati osnovne uslove, kako se zove, gde ću da ih pošaljem? Na farmu. Tamo među one ljudske, stoku, onu ljudsku učesnike tamo na onaj čučavac. Znači, to je elementarna ideja koja mora da zaživi instantno, znači koja mora da bude viralna. Znači, ova priča, ako se ne proširi, ako ne pođe negde, mi nemamo šta tu da tražimo. Da li je tu interes, da li će tu neko da uzme pare, neće da uzme pare? Da li će tu neko da se ugradi, neće da se ugradi, što je uvek bio problem? Nije problem meni da pošaljem decu, nemam gde da ih pošaljem, nemam kome da ih pošaljem, nemam edukatora. Ja ne želim da oni dobiju nacionalno svojstvo, ne želim da dobiju religiozno svojstvo, želim da dobiju svojstvo svog korena i semena. Odakle pronose? A oni će da izaberu svoj život i bit će oni što će oni hteti da budu, ne ono što im ja namećem. Jerečkinje i Barečkinje igra je bila naše mladosti. Ovo je druga igra. Mi sada da govorimo o tim nekim stvarima, ja se potpisujem i pišem ćirilicom, ali nemam kome da pišem ćirilicom. I nije mi problem da je pišem. I donosem je sa svojim semenom i sa svojim korenom.
Ali, pazi da ti kažem jednu stvar. Neće uspeti. Neće uspeti, zato što ljudi kukaju, pričaju, pokazuju prstom i ništa ne rade po tom pitanju. Tako da, to je otprilike sa moje neke konkretne strane kako ja sagledam taj problem. Vrlo rešiv. Svako leto u Sremskoj Kamenici Patrijaršija ima 100 kreveta. Prelepo, divno mesto između Novog Sada i Beograda. Organizujte se tamo, da može neko da ih primi, da ih odvede po lokalnim manastirima, da ih razvuče levo i desno i neka deca žive u svojoj okolini. Završena stvar. Veruj mi da će ceo svet da se sjati na to. Pa neka odu na Exit, neka odu na Beer Fest. Neka dobiju tu energiju i snagu, ono što još uvek postoji kod nas. Ali ne možemo mi to da uradimo, pričalo je prošli put o banci. Suviše je to veliki, kako da kažem, zalogaj. Nemamo mi to kapaciteta, mi nemamo tog bankara koji bi vodio tu banku. Ali moramo da kupimo 100 kila meda. Ljudi, nemoj da me zajebavate za 100 kila meda. Znači, meni je na konto prošle i pretprošle emisije divan čovek, Gordon Jovičić, mislim da se zove, iz Teksasa, poslao 5 dolara. Donaciju. Ja tih 5 dolara sada uzmem i šaljem snazi naroda. A njemu sam zahvalan do groba, a ja moram da pomognem drugom. Znači, ako to ne napravimo, taj sklop ruku, ako se ne raširimo, ako napravimo te ruke, pa zašto su najviše uspešni naši, kako se zove, kriminalci, bolje se organizuju nego kriminalci upravi vlade? Dobro, i njih organizuje država, nemoj da imaš iluziju. Ja sam rekao, Zoki, na početku svoju impresiju i na osnovu sada ovoga što si ti kazao, još sam više uveren da će ovo biti dobar početak. Upravo ovo što si sad govorio i što smo pričali u toku naših viđenja, a sada slušaju svi, to je dobro, i jedini način da se to napravi. I to ne predstavlja nikakav problem. Treba samo oni pojedinci koji uvek i svagda, i sada, i pre 200 godina, i narednih 100 godina će trebati da pokrenu. Ja znam te ljude koji mogu da pokrenu. Moramo da, mada bi trebali prvo da pokrenemo Srpsku pravoslavnu crkvu, ali ne moramo, imamo državu. Ne mora država, imamo lokalnu samoupravu, imamo opštine, imamo kapacitete koji mogu da prime prvih 150 dece. Pa prave se kampovi za košarku, pa prave se kampove za likovne, za crtanje, likovne akademije. Pa ko kaže da ne može da se napravi ovde kamp za 70 ili 100 ili 200 dece sa svih kontinenta? Ajde da probamo sa jednoga. Neka se tvrdim da može, evo ja ću organizovati da se to dogodi. Ja ću to organizovati da se to dogodi. To može da se dogodi, nek to bude početak. Jer ovo o čemu si ti govorio leži ključ svega onoga što se zove opstanak i veza. Desi li se ovako kako je sada? Odgovorno tvrdim da za manje od 30 godina, kada pomre ova generacija koja je otišla prva, da li milom ili silom, ti si rekao jednu vrlo važnu stvar, mnogi su pobegli odavde su morali, pripadnici jedne ili druge strane koja je pobedila ili bila pobeđena. Mi smo godinama to učili kao omladinci, ja, odnosno Milanče i ja, da je to neprijateljska emigracija, bilo da je četnička, ustaška ili bila neka druga. Srećom nismo u to poverovali, da smo poverovali ne bi sedili ovde. Ali mnogi ljudi nose taj talog te prošlosti, njihova deca, koja već treća generacija i verovatno ne znaju da pričaju, kao što sam kažeš, srpski. Ili možda znaju tamo da se negde. Ali hajde da im omogućimo da pričaju na engleskom, ali dođu i da upoznaju odakle je njihov deda, pradeda, koje je to mesto, koje je to toponim koji možda više ni ne postoji na karti ove najađene Srbije, pošto se više od 6000 sela u zadnjih 50 godina pogasilo, a uglavnom smo iz ruralnog dela ili iz Beograda, nema veze, i da odu, da im omogućimo da odu da vide. To je jedan turistički poduhvat koji će svakako imati finansijski efekat koji ne treba niko da brine. Bitno je da ta deca dođu. Naravno da će svi ti roditelji ili njihove dede ili očevi omogućiti toj deci koja žele, poput tebe i tvoje dece, da upoznaju odakle potiču, ko su, šta su i kako su. I to je ta sramota o kojoj mi sad pričamo, a koja je izražena kroz nebrigu i gde je glavno da mi danonoćno na sredstvima informisana imamo koliko je ljudi na magetonskoj granici, koliko je na Mađarskoj, koliko smo im dali vode, koliko su zaposeli pola Beograda, divimo se njihovom egzodusu, oni prljaju, prave čudo i nered po Srbiji, niko o tome ne priča jer mi želimo da se dodvorimo
kome, ne znam, staroj Evropi koja treba da primi te ljude i koja treba da im bude dom iz nekog tamo kraja gde su oni ratom isterani, gde niko ne priča o razlozima zbog čega se oni sele, gde ti koji ih teraju i ubijaju, nim najmanje ne brinu gde će oni da završe, a i što bi, kad oni imaju i tradiciju i istoriju, i za manje od 50 godina taj broj će se tamo nadomestiti. Pare su najmanji problem. I ova inicijativa koju ti sad govoriš, ja sam njom impresioniran. I svako normalno ko čuje, morao bi s njom da bude. Ovo ali neće se desiti, Miko, dozvoli da ti kažem jednu stvar. Neće se desiti, zbog onog faktora što sam ti rekao, mi lažemo sami sebe. Mi nemamo akciju u smislu lične inicijative. Znači, daleko od toga, nemoj ljudi pogrešno da me shvatite, zato što svi vi mnogi radite to i delate i činite. Ja govorim sad malo uopšteno. Doduše malo brojni, okviru, malo brojni. Tako je. Znači, mi sada imamo slobodarski medij. Imamo snagu naroda, imamo ovde snagu rasejanja, imamo konkretnu, konstruktivnu ideju koja treba na neki način da zaživi. Zoki, prvi put se od 45. do danas na ovaj način komunicira sa svetom. Bez obzira na sve klubove i ono što je neosporno urađeno onog časa kada je jeftina radna snaga krenula u Evropi. Imali smo ako ništa gostovanja naše estradnih zvezda koje su zarađivale ogromne novce. Ovo je prvi put da se planetarno priča o ovom problemu na ovaj način i ja, zbog toga sam impresioniran što u tome učestvujem. Ja sam siguran da ovo ne može da ostane samo na priči. Ako ostane, onda mi moramo sami da kapituliramo pred samim sobom, da sednemo u svoje kuće pred svoje ikone i da kažemo nemoćni smo. Ako smo za to spremni, onda ovo ne treba da govorimo. Ja mislim Milane, da smo mi dužni. Milane, tebi ću ispričam jednu priču. Priča se zove Kulturno-umetničko društvo Kalemegdan i Sveti Sava u San Gabriel. Znači, to su zlatna deca, to je loza koja se rodila, deca koji su putem folklora nerazdvojni, da ti kažem, dan i noć, koji su spojili sve svoje roditelje u braću i sestre. Znači, deca su ti inicijatori koji su povukli sve njih i oni sada putuju kao, ne znam nija kako da kažeš, jedna najveća i najlepša familija. Razumeš, od njih 30 i 40, njihovi životi se sada baziraju na konto toga što oni se zajedno kreću, šire i pokazuju. Njihovim primjerom počinje ponovo ta zlatna generacija da se stvara u Los Angelesu, koja je najkomplikovaniji grad za dijasporu. Ovde organizovati ljude na ovoj širini, dužini i načinu sagledavanja je nemoguća misija. Ja volim te nemoguće misije zato što znam da ja moram da probam i da kažem nemoguće. I znam da sam probao, ali poenta je ako ne uradimo i ako ne probamo, nećemo moći, ako ne posadimo, nećemo moći da žanjimo. Ali ja sam siguran da će se ta deca kad dođu, a doći će, oduševiti s tom igrom Jelečkinje Barjačkinje. Ona nije samo igra. Vidit ćete ako im to pokažemo, da će ta igra da se pronese planetom. Ona nije samo to da se ja kao najteži zaletim i pokidam tamo onaj lanac koji drži na suprotnom smeru. Nego je poenta da li ću tamo biti zaustavljen namerno sa željom da ostanem u onom taboru ili ću otkinuti najbolji deo i prikloniti ga svojim, jer se igra završava onda kada oni tamo s one strane ostanu bez ikoga. Zašto da ih tome ne naučimo i zašto da ih ne pokažemo šta je suština te igre? Kamo sreće da ovi koji sada imaju 45 godina znaju za tu igru. Ja sam siguran da ovde u Srbiji ne znaju. Ja sam prosto impresioniran kako si se toga setio, ali nije ni čudo ti da se baviš. Jedna specifična igra koja stvarno može mnogo toga da nauči, ne jednu, nego više generacija. Hajde da probamo da napravimo prvo Jelečkinje, Barjačkinje sa 50 do 100 dece. Nema veze koliko imaju godina. Dovešimo mi i one matore da se podsete. I one koji nikad nisu igrali. Ali kroz to Jelečkinje, Barjačkinje da postavimo, ajde prvi put da napravimo to. Evo kako će to da se planeta i verovatno mnogi ljudi ja sa različitih kontinenta. Evo, meni je vladika Vasilije dao blagoslov i dao mi je sve faktički otvorena vrata što se tiče Sremske Kamenice. Ja sam sa njim razgovarao i bio sam opčinjen i njegovim gostoprimstvom i ono što mi je pokazao. Odmah da se deklarišem da sam ja vrlo hajde kažem jedan onako zezator, neću sada koristim koje kakve reči, da najviše cela forma mog života jeste zezanje.
Ali deca su jedna od najlošijih investicija koje čovjek može monetarno da investira. Zato što mu se ništa ne vrate, ode, odu, budu ono što oni hoću i tako dalje i tako dalje. Znači, za mene investicija u moju decu bi bila krajnje loša ako oni ne znaju ko su i odakle su. Znači, ja sam napisao jednu malu knjigu koja je samo za, da kažem, familiarnu upotrebu, da možda u 5., 10. i 50. generaciji, kad se svi budemo emigrirali na Mars, da znaju kako je to pošlo. A odakle... to je jedina investicija koja je moguća u njih. Upravo koju si govorio. S obzirom živimo u svetu kada deglobalisti i sve ono da što žele ostvaruju uglavnom i u najvećoj meri, oni mogu da žive na bilo kojoj tački planete. Ali jedina investicija koja se u njih može, pored obrazovanja i toga da želimo da napravimo kvalitetne ljude, jeste sa naše strane da znaju odakle potiču. Druga ne postoji. Ako se i nje odreknemo, znači, ne znam šta nam ostaje. Ja moram samo da izrazim malu skepsu. Moram da izrazim malu skepsu u pogledu svega ovoga. Naravno, ja sam potpuno siguran da Srbiju, ja tako mislim, može da spase samo neka vrsta samoorganizovanja i ono što ste rekao, potrebni su pioniri, ljudi koji će na grbači ovo da vuku. I kao što cela naša tradicija i običaj kažu, kad izvučeš na grbači, dođe neko, šutne te, preuzme sve, ali sve to zajedno nije važno. Ova Mikina priča i tvoja priča je vrlo dobra. O tim kampovima, o svim tim stvarima, i to svakako treba realizovati kako znamo i umemo. Ja se potpuno slažem sa tim. Ali ti kampovi ne mogu da zamene sistematično obrazovanje. Dakle, ti imaš decu koja, kod koje budiš emociju 15 dana godišnje, prema zavičaju, nešto oni tu malo i nauče. Ali školski sistem je neuporediv u pogledu na šok ture, ono 15 dana. Ja ne znam, imaju li ti u Los Angelesu si pretpostavljali, imaju li Kinezi neke svoje škole tamo? Imaju neke organizovane škole, ni blizu na nivou, da kažem, Chicago, Toronto i New Yorka. Ali dozvoli nešto samo, pošto ja sam u startu rekao da uživam da te slušam i tvoju filozofiju i da preispitujem moju filozofiju, jer mislim da filozofija treba da bude ključni faktor ljudi kad pređu i pet banki i da sagledaju a šta je, gde, kako je i šta možemo na konto toga da uradimo. Ja mislim da u ovom današnjoj perspektivi nas troje, pa bolje da nismo učili istoriju, da smo naučili po jedan muzički instrument, uzimali bi neke pare na splavu. Ne, pitanje je šta smo učili iz istorije. Ko je mene lago, mazo i ko mi je prepisivo više koje kakvu istoriju? Šta ja imam sada što se tiče od toga što je Draža rehabilitovan, što je Tito zločinac ili što je ovo i ono? Ništa. Da li mene interesuje, da li ja mogu da kreiram istoriju? Mene ne interesuje, istorija kao istorija me gleda, gledam je globalno. Jer mi smo u globalnoj civilizacijskoj krizi kada ceo svet će da ispašta i već sistem vrednosti uopšte. Znači, ovo je otišlo u tri lepe. Ali sada mi smo u situaciji da zaštitimo naš narod, naše korene, naše veze onako kako jeste, pa kad se slegne taj nuklearni dim, vidjet ćemo gde smo i šta smo. Naravno. Jer mi ne možemo da kontrolišemo da li će sad Pakistanci i Indusi da zarate sa 100 ratnih bojevih glava. Ili će da nam pođu ovaj, kako se zove, sa leva normalno kroz našu vetrometinu, pošto smo mi najveće prometno mesto i tako dalje. Drugo, pa čekaj, pa šta ti misliš, ljudi, vi niste ni jednog trenutka pomislili da država ne može da egzistira bez poreskih obveznika. Naravno. Mi nemamo poreske obveznike. Pa naravno. Poreski obveznici će da budu fenomenalni Sirijci. Jer oni su šmekeri, oni znaju šljaku, oni će da povežu ovamo tamo. Da li će to opet da se završi offshore, nije offshore, nije bitno. Dobit će se neka lova. Znači, nama treba stanovništvo koje mi sada uvozimo, kao što su Amerikanci uvozili svoje poreske obveznike i radili svoju imperiju. Mi to uopšte ne gledamo kao tako, u njihovoj životnoj katastrofi. Ali mi kao ljudska stoka smo stalno terani da što više privređujemo i što više da budemo sputani da bi se borili i davali tu energiju onim pametnim koliko ih ima gore na vrhu. I mi smo svedoci svega toga. Znači, ti ljudi, ti Sirijci, kao što su naše izbeglice iz Hrvatske ili iz Bosne, morali dobro da zapnu i da se dokažu, pokažu da nađu svoje mesto. Znači, nemoj da budemo lenji u tom nekom segmentu da ne gledamo da je to globalno.
Srbija je mala, mi smo narod, mi smo jedan prelep svet, mi smo kultura. Mi treba to da zaštitimo. Ali svet je jedan, mi smo svi stanovnici ipak ove planete. I delimo tu muku. Kako god da bude. A najveći problem je što mi uvek dobijamo po dupetu. E, tu je meni, razumeš, bitan šmeker. Tu je meni bitan čovek od poverenja. Jer Mika kad je išao na posao, on je rekao, ćao ženo, idemo, ako se ne vratim, verovatno sam poginuo za državu. Ko danas to radi? Ko je ta funkcija? Ajde, molim te, kaži mi, ti si političar, pa onda procenjuješ koje kakve ljude koji kažu, e, ovaj, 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 ovaj. Kaži mi razliku između svih tih ljudi, tebe, mene i Mike u zdravom razumu. Šta je to što oni znaju, šta je to što su oni završili, da su pokazali da su vredni svega toga? Nemaju osjećaj pripadnosti, što... ključno je da bi to mogli da budu, Zoki, moraju da, da imaju osjećaj pripadanja. Kod nas jedino navijači imaju to kod sebe razvijeno i to se zloupotrebljava na jedan vrlo vulgaran i vrlo primitivan način. Svi ostali nije im bitno. Da im je bitno da osjećaju stvarno gde i kome pripadaju, pa makar i planeti Zemlji, onda ne bi bacali đubre, ne bi pravili ovo čudo. Oni ne osjećaju da pripadaju ničemu. To je veliki problem. Da, Miko, ali slušaj, ti kažem stvar, ta pripadnost je opasna, bre. Razdelili smo se na činioce, u atome smo otišli. Pa nije. Ti jednu stranku deliš u 50 stranaka. Ti jednu ligu deliš u 50 timova. Ili si moj ili nisi moj. Ne mogu ja da se osjećam Zvezdašim i Partizanovcem kada sam video tu grupu kako drugu grupu manijaki bije i tuče. Pa naravno. Ne želim da pripadam toj grupi. Ali pripadaš narodu. I ovo što mi pričamo, mi želimo da kažemo pripadaš narodu. A ko je? Taj narod izgubio porodicu. Da nije izgubio porodicu, taj momak se ne bi krvnički tukao sa svojim komšijem koji samo voli drugačije boje tima. Živio bi i bio bi sportaš, ne bi se tukao motkom na stadionu. Koga pospešuje? Ljudi iz vlasti. Ko sa njima manipuliše? Ljudi iz vlasti. Ko manipuliše sa decom? Politika. Ko manipuliše sa ekonomijom? Stranke. Zbog čega nemamo poreske obveznike? Koja to država može da ostane bez poreskih obveznika? Koja to država može da opstane bez hrane da nahrani vojsku? Koja to država danas može da ostane bez vojske? U kojoj to državi, osim Srbiji, najlakše biti ministar odbrane? Šta ćemo da govorimo o tim pitanjima kad govorimo o mostovima koje želimo da uspostavimo i tu decu koja dođu prvi put ili deseti put u kamp, košarkaški, likovni ili ovaj koji mi pripremimo. Šta ćemo da im kažemo i pokažemo odakle su potekli i gde će ponovo da dođu? Či priča je mnogo složenija ako želimo da napravimo kvalitet. Ako želimo da napravimo turističku turu, to nije problem, napravit ćemo je odmah. Ali, dokle god ovde ljudi koji dolaze na vlast budu izabrani od ovog napaćenog naroda i budu birani na 4 godine, ovde nema nikakve šanse. Oni su non stop u izbornoj kampanji. Evo, mi se ničim drugim ne bavimo u Srbiji trenutno, osim što se bavimo Dačićem koji je sedio sa Mišom Bananom, sad ja prvi put počinjem imena, i bavimo se kako da dođemo do pristupnih fondova, nadajući se da će neko da nam pokloni novac. Pa to je strašno. Niko ovde ništa ne radi da pokrene nešto da bi postao poreski obveznik. Ja postavljam pitanje na temu kvazi ekonomista koji su prodali veru za večeru i svoju profesiju i govore da nama spas u stranim direktnim investicijama. Ja postavljam pitanje da li neko zna u Evropi koja država ima najmanje stranih direktnih investicija. To je Nemačka. Znate koja ima najviše? To je Španija. Pa sada evo vam odgovora da li je to izlaz da mi na ovom prostoru, osim napaćenog seljaka koji liči na Talibana, imamo nešto što se zove sopstveni proizvod. Ili treba da sve što se zove strana direktna investicija, ovako kako ovi razumeju, bude šastiger industrija u hali koja je mobilna i koja se može pomeriti onda kada ovde poskupi energija ili kada se neko seti da podigne cenu radne snage koja je sada katastrofalna i ispod svakog ljudskog dostojanstva. Znači, mi o tome pričamo. A ja govorim o pripadnosti i o toj vrsti pripadnosti. Tamo gde živimo mi koji smo tu u domicilni ostali. 60. godina, od 63. godine, Broz je iselio u zapadnu Evropu 1.300.000 ljudi. Ta država kakav god da je bila normalna, ona bi makar taj narod koji je donosio veliki novac u zemlju, podučila i naučila
kako da počne da pokreće sopstveni biznis, osim što mu je dala dozvole da napravi velelepne kuće u jugoistočnoj Srbiji u kojima niko ne živi. Procentualno Zoki, najviše iseljenika iz zemlje Srbije, iz najplodnijeg dela centralne Srbije, to je Stiga jugoistočne Srbije. Da li je to namer ili slučajno? Da li je slučajno da 33% iz Požarevačke opštine Stiga, koji je posle Vojvodine najplodniji deo zemlje, bude iseljen negde i da potraži hleba i da ode u neku drugu destinaciju, a da na u svojoj zemlji to ne može da zaradi? Da li voćarski kraj, gde je bio Godomin, ogroman poljoprivredni industrijski kombinat, proizvodio voće za pola Evrope, nije mogao preživi? Ili je to problem jedne divljačke, idiotske pljačke? Srbi su svoju državu uvek doživljavali kao neko ko ih je izagrio i prevario. To nije bilo 903. i 914. Tada su svoju zemlju doživljavali kao nešto svoje, branili, ginuli, ostavili ženu i decu i prelazili preko Golgota da bi je ponovo odbranili od onih od kojih im je oteo. Sada, posle toliko godina, toliko prevara, ovi ljudi ovu državu ne doživljavaju kao svoju. Pa to se ne zna ko koga vara, mi državu, ona nas, to koga ga zakači. To je strašno. I naprosto generacija kojoj mi pripadamo, jedna potpuno neuspešna, na koje se ja često stidim. Da ništa sa svoje strane, bez obzira da li su se iškolovali kao Milan i ja uz pomoć države i bili državni ljudi, bilo da su se iškolovali mukom i paćenjem svojih roditelja, da li su se iškolovali napolju i postali uspešni ljudi, niko od njih o ovom pačetu zemlje ne brine. Ili smo mi u jednom, da tako kažem, zatvorenom, začaranom, udbaškom krugu, da ne možemo da učinimo ništa, a da pri tome ne dobijemo bezvod palicom po glavi. Pa ajde da dobijemo, ako je to tako. Drugačije nema. Ja sam inače protiv nasilja, ako sam bio profesionalni vojnik. Ja sam zbog toga što je bila upotreba prekomerno, kako to kažu policajci, prekomerna upotreba sile, a ja kažem neadekvatna upotreba vojne sile u potpuno pogrešnom smjeru, napustio vojsku. I zbog toga se ponosim. Nisam učestvovao u prljavim rabotama koje nije radio srpski narod, nego radila udbaška i kvazi policijska elita. I sa njom vojna, naravno. I toga, to ću uvek govoriti. Sada se pojavljuju ti mračni likovi koji su 90. godina bili softver vojne elite, po znacima navoda, da pišu memoare, drže autorske emisije i ispiraju mozak ljudima, učestvuju na tu istoriju koju ti govoriš i koju ja potpuno saglasna sa tobom, namazana, premazana, izveštačena, i ja često ne govorim o istoriji, nego o događajima iz prošlosti. Jer više ne mogu od plaćenih istoričara sam da povatam čak ni u događaje u kojima sam lično učestvovao. To znači da mi imamo stalno falsifikovanje s ciljom ili bez cilja, da se toga oslobodimo, ali mi moramo naći način da kao neko ko pripada ovom narodu, kao ti koji pripadaš ovom narodu, iako živiš 30 i više godina i koji se grčevito boriš da tvoja deca ne izgube koren i njihova deca ne izgube koren, iako će živjeti možda na bilo kom kraju Amerike ili nekoj drugoj tački sveta. O tome govorim. I tu su problemi koji stvarno ovde veliki narasli su jer niko ih ne rešava. Ovde, na ovim prostorima je ključ da se izborimo lično kako će ko do bolje pozicije doći, ne vodeći računa čak ni o pripadniku svoje partije niti vlade, a kamoli naroda. To je ono što deprimira. Ali moramo se boriti, možda je tako bilo i prošlosti, mi to ne znamo. Milane, da te pitam jednu stvar. Ti si bio isto vojno lice i isto pitanje i za Miku. Vi ste davali neku zakletvu, al' tako? Pa naravno. A koja je bila konsekvenca izdaje države? Pa mi u Ustavu nemamo sankciju za veleizdaju. Pazi, od situacije do situacije i od perioda do perioda. Od gubljenja glave do amnestije. Dobro, onda se vratimo u jednu drugu stvar. Miko, da si kojim slučajem poginuo za ovu državu? Jel bi bio narodni heroj ili budala danas? Ne, u krugu svoje porodice i prijatelja verovatno bi bio ovo prvo. Međutim, ako se setimo prošlosti, bio bi ovo drugo. I mi ne zaboravimo da Srbija ne samo u zadnjih 50 godina, malo više, o svojoj vojci ne brine nikada. Podsjetimo se samo iseljenika iz Amerike i drugih delova sveta koji su prodavali svoje imetke i dolazili 1915. se bore za ovu zemlju. Završili su kao ratni vojni invalidi, prosjaci na ulicama Beograda, Subotice i Niša. Vojvoda Mišić, kao vojvoda koji je legenda ovog naroda, svoje zadnje dane morao da proživi u Kuršumliji, jer imao platu vojvode da koja mu je omogućila živi u Beogradu. Živio je na Everesti u Beogradu, preselio se u Kuršumliju. Toliko od toga koliko Srbi vole vojsku, ali je nešto drugo poenta tvog pitanja, kako ja razumem. Ja, nažalost, i Milan, nismo imamo prilike da dokažemo
u nekom otačinskom ratu gde bismo trebali da postanemo, ako bismo izgubili živote, proglašeni nekim ljudima koji se zovu heroji. Mi smo učestvovali u seoskoj makljaži. Ovo nije bio rat, ovo je bio prljavi građanski rat, koji nije bio čak i građanski rat, koji je bio seoska makljaža, zbog toga... Ovo nije bilo usmereno, slušaj, ovo nije bilo usmereno uopšte na vas dvojicu. Ne. Ovo je uopšte slučaj što ti nikad kažeš. Naprotiv, pa i mi, zašto? Pa i mi smo bili učestnici toga. Ja sam naveo razloge zbog čega sam napustio svoju osnovnu profesiju, koju sam i dan danas zaljubljen, i gde sam doživio sa 36 godina vrh osposobljenja. Što je meni daje jednu snagu da i u drugim oblastima života i rada koje sada radim dajem maksimalne rezultate. Ali govorimo o nečemu što se u temelju ne postavi kako treba. A onda se opšti sistem vrednosti uruši i mi sad ovo čemu ti, ja i Milan pričamo je porodični problem, verujem, i jako je globalno planetarni. Jer ako ti u tvojoj porodici se boriš za ovo čemu govoriš, a ovde se niko ne bori da zna moje dete, Milanovo, komšino, Marko Opalo, da zna od našeg Milisava i Šibutkovice, seljaka koji živi ovde na doma Kvaljeva, da postoji neki narod koji živi van ove zemlje koji zovu Srbi. Mi nećemo nikad dobiti bitku koja se zove zaštita srpskog nasilnog korpusa. Ali to, od sutra već krećemo na tu kancelariju koja se zove, kako se zove, uprava, da vidimo gde je. Pošto se ovde državni činovnici trenutno bore da popišu državnu imovinu koju ne znaju više od 5 decenija kolika je. U smislu pokretne i nepokretne imovine, a ljudi koji su dolaskom na vlast i formiranje vlade i ministarstva dolaze redovno na posao u upravu za dijasporu. Da idemo da ih pitamo šta rade. E to će biti naš prvi sutrašnji zadatak. Da vidimo gde su, na kojoj adresi i šta rade ti ljudi. Ja samo da ti kažem da ja lično neću biti deo toga, zato što ne verujem u to i smatram i glavnim krivcima za uništavanje tog mosta između rasejanja i matice. To je jedna stvar. Smatram da lična inicijativa ljudi koji ima puno širom sveta, koji se bore, izneće to svojim leđima i organizujući u tom nekom svom osnovu. Mi treba njima da pokažemo kako se to radi. Tako. Jer oni to ne znaju da urade. Da znaju, radili bi. Prema tome, sa te neke druge strane, ne treba nikaka tu, da kažemo, dotacija od strane države, iako da su iole pametni, tako bi privukli neke određene investicije, s obzirom da ne žele ni intelekt, ni pare, ni ljubav, ni sve ono ostalo, ne bih želeo ni da budem agresivan u tim nekim stvarima. Ja, neki ljudi me čak nazivaju anarhistom. Ali ako vidim kako država kao država radi, a šta je to nego anarhija? Da u suštini radi kako ko dođe, kako gde dođe, itd. Tako da ja sa te strane nekako ne sagledavam. Ja samo želim da podelim svoju ruku, energiju, ono što smo pričali. Sam vama pružio ruke. Želim da drugi ljudi se uhvate u te ruke. I mi ćemo poslati 10 dece prve godine. I druge godine ćemo poslati 100 dece. Tako. I tu ne treba da se meša. To kancelarija za rasejanje treba da bude u rasejanju. Mi to treba da organizujemo ako hoćemo da organizujemo. Jer oni do sada su se pokazali i dokazali. Utucali su pare. Ja znam da taj evolucijni faktor, da je teško menjati tok, kako smo se zalaufali, kuda idemo i gde idemo. I znam da to neko konkretno vreme i traje. Ali ako znamo da ljudi koji su u Senatu u Americi su po 30-40 godina i da oni u suštini vladaju i korporacije vladaju i da te marionete koji dolaze i igraju sa tim koncima šatro glume neke premijere i neke predsednike i tako dalje su irelevantni jer su oni samo tu u političkom plenu za 4 godine, mi treba da pređemo na ljude koji su vekovno i svoj životni vek u tome implementirani. Ne može to da bude neko koji će da dođe 3 godine, 4 godine, pa da iznese nešto da se slika, da ide u shopping i tako dalje. Zoki, da li je normalno? Evo, da li je normalno? Evo, pričamo o nas, trojica imamo 200 godina skoro. Da li je normalno da preko tvoje države pređe 3 miliona ljudi, iskoristi put, i ti ne učiniš ništa, da ti ljudi ostave makar 50 eurocent ili 1 dolar? Da li je normalno da 80% žitelja ove zemlje svo smeće baca u vodu? Da li je normalno da komšiji u izvor istovariš kolica đubreta? Da li je normalno da gledaš kako komšiji gore kuća i pušiš cigaru oslonjenu oblaku?
Da li je normalno da ti majka ujutru kaže, nemoj sine ti da se prvi ističeš, ćuti, nek to Zoki prvi kaže, ti stani iza da vidi šta će biti. Tako. To je ono što je ugrađeno u mentalitet ovog naroda. Ti se čudiš i kažeš, ti si anarhista, mene zovu, kaže, non stop ideš ispred. Mi smo odrasli u relativno normalnim porodicama koje su bile za to vreme izgleda normalne, zato smo takvi. Mogli smo i mi da ponesemo te poruke, da se sklanjamo stalno, da imamo manje ožiljaka. Da li bolje prolaze oni koji stalno stoje sa one strane ograde i mi koji stalno rašireni grudi, otkopčane košulje sa polu ožiljaka, bez garda idemo da napravimo za opšte dobro. Ja mislim da je, jeste. Ja sve ljude delim na stvaraoce i na rušioce. Ja svoj život nikad ne bih menjao za one koji stoje sa one strane tarabe. Uvijek ću se truditi da se družim s ljudima koji stoje ovako i pričaju o ovim stvarima otvoreno, potpuno glasno. Mi imamo šumu zakona koja u našoj sredini, u ovoj državi, tera ljude u kriminal i u sivu ekonomiju. Da li se to radi slučajno iz neznanja i svi ćute? Da li je moguće da poreski obveznik koji s pravom ode u sivu takozvanu ekonomiju, utaji porez, nije svestan da je kupio kartu za propast? Nije svestan, jer ne zna. Ne zna, nikoga ne uči. I on misli ako ukrade iz svoje firme i kupi svoje ljubavnici auto ili ženi kupi bundu, to ne prikaže da će njegova firma biti bolja. On ne zna da je krenuo u propast. Nikomu to ne govori. Ovde se proklamuje sistem vrednosti da se snađeš, a ne da znaš. I to je ono što koči i ovo čemu mi pričamo. Da. I mi ćemo stalno. Ja nisam pristalica se pominje u ličnosti, jer mi ništa ne značimo ako dovedemo neku drugu ludu od one koja sad već postoji. Nemamo sistem koji mora da se napravi. Ovde sistem mora da se napravi. Eto. I onda uvek na kraju dođemo od tog istog zaključka i tu se zakucamo. Nećemo znači, se zakucati. U kojoj smo zakucali. Ali ajde da napravimo mali sistem. Ovo je početak, evo. Dovešemo ti 20 dece, dovešemo 50. Ljudi funkcionišu po inerciji ovde, Zoki. Ti živiš u uređenom sistemu gde ako ne platiš porez na vreme, pratiš kaznu od $400, kao što sam znaš. Ovde možeš da radiš šta hoćeš, samo ako ćutiš, niko te dirati neće. A možeš da radiš ništa ukoliko počneš da pričaš. I to je staro pravilo ovog prostora. Naprosto ovde je narod zaključan, kako ja to kažem, udbaško državne jasle. I stalno kažeš ono, Srbijo, Srbijo, pandurska si bila, pandurska ćeš i ostati, oko tebe kineski zid treba podići da u tebe pamet ne uđe. Ali, to ne znači da mi treba da kapituliramo i postanemo deo establishmenta koji stalno slika, priča, odslikava stanje i govori o prošlosti. Ovo čemu mi pričamo treba da bude nauk koje su to akcije koje malo pre kaže Mile, se slaže sa njim, da mi ne možemo postignemo nešto šire na planu opšte stanja u Srbiji ukoliko to ne bude ključno država preuzela u oblasti obrazovanja i ne bude, pa evo, svedoci smo donošenja zakona gde dete može da prijavi roditelja ako ga slučajno popreko pregleda i dolazimo u policiju i oduzme decu u Srbiji. Niko neće sankcionisati da. Lekare koji su pohrali stotine, da ne kažem desetine hiljada beba u zadnjih 50 godina. Niko neće naći hiljade ljudi godišnje koje nestanu u Srbiji, kojima se uzmu organi i istrguje se na Bliskom, Srednjem i Istoku ili diljem Evrope i sveta. Ali će, ako sutra radi vaspitne mere dete švicneš po zadnjem delu tela, ono imati pravo pozove policiju da dođe i interveniše na takvog nasilnog roditelja. Ili još jedan interesantan primjer, izvinjam se Miko što te prekidem, ali pazi, gledaš filmove i sad ti na televiziji pokažu ovo je zabranjeno za decu od 14 godina, ili ne zabranjeno, kako se kaže, da, preporučeno da, za decu, da, niko, da. A to da deca budu gladna, to je okej, okay, to nije mimo morala, nego ne smiju da gledaju golišave slike. Tako je. A slobodno mogu gladuju, niko im ne prije pitanje, slobodno mogu u školi da ih gaze tamo ko stigne, to je dozvoljeno. E, hteo sam samo da kažem jednu stvar, pre nego što se završi emisija, onako kako ja vidim neke stvari. Mi se nalazimo, mislim da će se i Mika sa tim složiti, u stanju pune akulturacije ovde u Srbiji. I pomenuo sam ovde par puta na radiju, nećete me razumeti pogrešno, siguran sam ni vi, ni slušalci. Mi se ovde ubrzano približavamo u sopstvenoj zemlji rugovinom modelu. Dakle, da. Kad se osjeti sistem Rugova i Šiptari, kako god ih mi ocenjivali, oni su naš sistem ocenili kao neprijateljski. Absolutno. Iz njihove neke vizure, to je tako izgledalo. Izašli su iz sistema. Mi još uvek ovde mislimo da je sistem naš, pa ga ne prepoznajemo kao neprijateljski, a on to u suštini jeste u odnosu na kulturu, na narod i sve to. Tako da ovo što ti pričaš, budućnost Srbije leži u samoorganizovanju.
Ja sam siguran da će za 5 godina od danas ovde u Srbiji postojati škole alternativne. Jer će ljudi reći, ova, izvinite svi, ova sranja, moje dete neće slušati tamo. Neće ga učiti da bude peder, neće ga učiti da su Šiptari starosedeoci, neće ga učiti da je Dušan Šiptar i tako dalje. Ljudi će reći, hoću da moje dete nauči. Dakle, u izraznom smislu ti si potpuno u pravu, samoorganizovanje je, barem u ovom trenutku, ultimativno. Bez toga nema ništa. Ako mi čekamo da to završi država za nas, od toga nema ništa. To može, što kaže Mika, direkcija ne zna šta ima od imovine, ali zna šta će kome da da. Ne znaju tačno šta imaju, ali su svi stalili. To je tako. Apsolutno da. Ali ja vidim, jer ćemo u drugome da ovaj, recimo ovo što smo sad počeli, ako Bog da i budemo izdržali, trebali bi i da to preraste u malo brojni ekipu koja bi radila. Moramo uraditi nešto. Ja se trenutno bavim poslom koji se tiče nekih ulaganja. Imamo mali broj ljudi iz sveta koji ovde bilo šta ulaže, a mogao bi. Nije ovo prostor koji može progutati milijarde, zato što nemamo prostor i nemamo kapacitete za neke velike projekte. Ali sam siguran da mnogi ljudi koji žive u Americi, u Australiji, u Nemačkoj, bi želeli nešto da naprave u svom kraju, ali da imaju neku garanciju da ne budu opljačkani, ne budu prevareni. Osnovno zbog čega ovde ljudi ne ulažu je to. Ovde se moramo izboriti na nivou lokala, na nivou firmi, malih, privatnih, koje mogu dati garancije za tu vrstu delatnosti. I mi ćemo to raditi na tom, ja osobno hoću. Zbog toga što pričam sada, trenutno, poslednjih nekoliko danas ljudima, koji to pokušavaju, koji su ove gore list, koji su odavde i koji pokušaju da naprave nešto gde bi mogli da implementiraju neki novac koji bi omogućio da oni ovde rade, na svom prostoru, ostave nešto što je dobro za ovu zemlju, pri tome zarade što nije sporno, zarađuju i Nemci, zarađuju i svi drugi, i svi ovi koji nas pljačkaju već godinama i decenijama u zadnjih 30 godina. Ovi sigurno neće opljačkati. Ali ono što bih želeo da kažem na kraju, se vratimo na onu igru koja je bila na početku i sti pomenuo. Ako svi ostanemo nemi i ako svi budemo gluvi na ovo što smo večeras pričali i ako to ne postane nešto što će čuti sutra 10, prek sutra 50, a za mesec dana 100 i 200 ljudi, onda smo mi danas izgubili vreme. Nisam naučio da gubim vreme, volim da trčim za medalju, znam da ti to nisi, a znam da Milan pouzdano nije. I opet izražavam svoje neko tiho ushićenje da iz nas je progovorio neki Srbin koji nije agresivan, koji ne bije ženu, koji voli svoju decu, koji voli svoju zemlju, koji bi bio spreman da život za nju i koji bi voli ljude koji žive diljem planete i koji su nekada zbog nečega otišli što su hteli ili što su morali. Postoji li način, ovo nije utopija, mislim da je moguće, da ljudi počnu međusobno da se vole zbog toga što su Srbi ili što su poreklom Srbi. To ne znači da je ovo šovinizam, ovo je jedna nacionalno osećanje pripadnosti koje se zove zdravi nacionalizam i on treba da živi u ovom narodu jer mi smo kao nacija ugroženi sa mnogo aspekata. Da li svojom krivicom koja je uglavnom najveća, a i drugi nam pripomažu, a i što ne bi kad se mi ne branimo. Zbog toga što ćutimo, trpimo i mislimo da je to jedini izlaz da se preživi. Tvrdim i siguran sam, a evo i mislim da ovo što ste vi govorili na to ukazuje, da je moguće da se pokrene sa mrtve tačke. Neka to bude nešto što mi sada mislimo da je malo zrno. Ali znam da deliš moje mišljenje, znam da Milan tako misli, sutra to može biti 1100-200 zrna, a možda i velika gromada koja će onda pokrenuti nešto. Dešavalo se to kroz istoriju. Ja ne želim da mi budemo plagijatori, ne želim da prepisujemo, ali možemo da kreiramo sigurno nešto što evo večera se stvara kao jedan pokušaj da se uspostavi makar u enklavi novi sistem vrednosti koji korespondira sa svetom i okruženjem i planetarno. Ja sam ponosan na ovaj razgovor danas i zahvalan sam svima onima koji su slušali i ako nešto su uspjeli da prepoznaju i što će nas pokrenuti, bit ću zadovoljan i srećan. Da te ponovo vidim na ovom talasima i na ovoj liniji. Ja ne znam šta reći posle ovoga. Mika je ovo evo, složio, ja bolje ne može. Onda, ako mogu, počeo sam i završit ću. Spomenuo si te vrednosti. Mi imamo momentalno dve najveće vrednosti koje treba da sagledamo, a to je vreme i pažnja. Vreme nam ističe, pažnju moramo da fokusiramo. Moramo da usaglasimo prioritete u smislu gde idemo
i šta ćemo da uradimo po tom pitanju. Kao što smo rekli, puno je vremena prošlo, skretali smo pažnju na koje kakve stvari i ljudi nam skreću pažnju na koje kakve stvari. Ako su ljudi slušali ovo, ako žele u suštini da sebe testiraju i da pokažu, neka kupe kilo meda, neka prošire ovu priču, neka kritikuju i neka učestvuju u konstruktivnim stvarima. Kritika nije, ne može to tako. Kritika je svoja kontra ideja, nadogradnja. Ako nemaš tu svoj afinitet svega toga, pusti nas da gradimo, nemoj da nam rušiš. Znači, sa te strane, mi smo počeli i nepokolebljivo. Ja sam svoju misiju našao, ja sam svoje zadovoljstvo našao i ne mislim da će od ovo išta da ispadne, osim što sam zamolio mog kamermana da donese pare za kilometar. Hvala vam puno i to je akcija koja se zove Medija, Med i ja. Možemo li da završimo sa Jelečkinje, Barjačkinje, pitate me koga ćete i onda biramo da izaberemo šta? Medija. Medija i promenimo sistem koji nikome nije funkcionalan, kome nikome ništa dobro ne donosi. To je to. Zoki, hvala ti puno. Hvala i tebi, Miko. Hvala, Zoki. Prijatno. Vraćamo se u Gnev Srbije. Ako se niste razbežali, ako niste mislili da je ovo gotovo, dakle, vraćamo se u Gnev Srbije. Mali skok na ovu temu o kojoj smo razgovarali. Naime, pročitam poruke koje su stigle. Drago, kaže, mi samo pratimo tradiciju napuštanja teritorije. Gde su sad srpske prestonice, Skadar i Skoplje? Gde nam je Prizren? Danas se ne zna, ali pitam koliko smo vojskovođa predali Turcima. Ko što smo posljednjih godina predali ovim templarima? Sve si u pravu. Sve si u pravu. Ipak ovde sazreva jedna misao kod nas o alternativi, drago. Ipak mislim da će se stvoriti jedan drugačiji duh u Srbiji u narednih par godina. Mićo kaže ovako, prvo veliki pozdrav društvu sa radija, Zoki u pilotu, Miki Iliću i domaćinu, emisija Svojevrsno mostu srpstva i jedan predlog koji mislim da vrede da se promisli, ima li mesta da se realizuje. Naime, smatram da treba napraviti most prema svim sredinama gde naša braća prebivaju, a za prvi korak da se uspostavi kontakt sa Gojkom Rajičevićem iz Bratske Crne Gore, ako može se pridruži ovoj svakako korisnoj inicijativi, Most snaga naroda, Teslavizija, Sokolovi, srećno vam bilo, pozdrav. To će svakako biti, nego smo mi odvojili ljude koji su, ili Srbe, koji su, bar po mom mišljenju, dijaspora, u smislu onih koji su otišli, a narod u Crnoj Gori, u Republici Srpskoj, u Hrvatskoj nije dijaspora, po mom mišljenju. Dakle, veliko je pitanje šta se može reći za Srbe u Rumuniji i Mađarskoj, jer su granice prolazile proizvoljno, pa oni nisu dijaspora, nisu iseljenici, nego su se probudili jednog dana u drugoj državi i tako dalje, a o Crnoj Gori neću ne pričam, autohtona srpska država je isto tako i Republika Srpska, oni nisu dijaspora. Naravno da je most potreban, i svakako je potreban, ali vidjet ćemo, ja računam da ovo što radimo i ovo o čemu pričamo, ne mislim ja ću to sutra da da neki rezultat spektakularan, ali lično očekujem da će u narednih godinu ili dve dana ovo biti vrlo ozbiljna priča. Vrlo ozbiljna priča, pogotovo ako se malo i medijski još umrežimo, kao što kažeš, sa Gojkom Rajičevićem ili sa još nekim ljudima, ovo može postane vrlo ozbiljna priča u vrlo kratkom periodu. Sad, godina nije nešto naročito, izgubismo 100 godina, pa nek izgubimo još jednu. Zoran kaže, evo vam jedna malo čudna statistika za Zoki Švedske. 75% migranata su muškarci, 13% žene i 12% deca. Mašala. Nemam tu šta da kažem. U svakom slučaju, ja sam uveren da će i ovaj radio doprineti mnogim stvarima. Vrum kaže, svako ko je dao kap krvi za ovu zemlju je budala neviđena, ne zato što se prevario, nego zato što bi to uradio opet. Vrum, ljudi to rade iz jednog osjećanja, a ne iz razumevanja. Niko kap krvi nije dao iz razumevanja.
Niko, koliko ja znam, ne poznajem nikoga ko je poginuo za tačnost Pitagorine teoreme. Istine, sve je istine u ljudskom življenju su istine srca, iako to ne izgleda uvek na prvi pogled. Bravo ljudi, kaže Dragan, Ljilja kaže, mali skok, vežeš za stolicu. Dobro. Šta sam htio da kažem sledeće? U međuvremenu, šta se izdešavalo, koliko da znate o čemu se radi i da možemo malo da popričamo i ovim stvarima, neću mnogo da vas mučim. U međuvremenu smo otvorili žiro račun na koji možete nam uplatite svoje, da kažem, donacije. Žiro račun, samo napišete Snaga naroda, to govorim za one ljude koji su ovde iz Srbije, dakle, poštanskom uplatnicom, onako kako plaćate i druge račune. Naš broj žiro računa se nalazi na našem sajtu www.snaganaroda.net. Broj žiro računa je 200-282-400-100-101-873-972. Znam da to nije lako zapisati ovako na prvu loptu, imate na našem sajtu, a i mi ćemo to ponavljati vremenom. Rekoh vam da smo postali, možda je trapav izraz, ali kažem da smo postali malo ambiciozniji u neko poslednje vreme i hoćemo da napravimo jedan ozbiljan iskorak. I u programskom, kao što ste primetili u programskom smislu, na sajtu ćete isto naći i našu programsku šemu. Puniji smo mnogo nego što smo bili ranije, mnogo toga, novih tema, novih ljudi se otvorilo. Ta naša ambicija mora da ima izvesnu materijalnu podlogu. Do jedne granice se može ići entuzijastički, ceđenjem ljudskog materijala, ali od neke granice novac je neophodan. Ja znam da jedan ovakav radio, to govorim i ljudima iz rasejanja, jedan ovakav radio može se živi bez njega. Srbi su naučili da žive odavno bez mnogih stvari, pa mogu i bez ovog radija, ja ne sumnjam, ali vi koji ovo slušate, siguran sam da razumete da je ovaj radio potreban ne meni, ne mojim kolegama, više potreban ovom narodu nego meni ili mojim kolegama. I u tom smislu pozivam vas da podržite naš rad onoliko i kako možete. Stalno govorim čega u kući nema, u crkvu se ne nosi. Bilo bi vrlo loše da se ljudi odriču hleba da bi nama nešto dali. Ali ako imate neki suvišak, pa makar to bilo i 100 dinara, evo ovaj račun koji sam pročitao je taj i nama to mnogo znači, a vas neće puno dokrnji. Dakle, ne radi se o tome da ćemo mi sad postati, ne znam, bogataši, će nešto mnogo krenuti, ali ovaj narod zaslužuje da ima bar jedan medij u koji može da se pouzda, odnosno jedan medij koji neće da ga kljuca u glavu i da mu priča priče, koji će mu dati objektivnu i pravu informaciju. Nismo mi BBC, ne varamo se, mi znamo mi ko smo i šta smo, ali smo u ovom trenutku jedini mediji u Srbiji, bar jedini elektronski mediji u Srbiji, koji vas ne folira, ne laže i samo se bojim da ne bude ono, ako jednog dana ne budemo iz nekog razloga mogli da se održimo, što verujem da se neće desiti, da ne bude ona je šteta, baš su dobri bili. Tako da, ako ste u situaciji, pomozite sada i koliko god možete. Dakle, još jednom žiro račun je na uplatnici napišete Snaga naroda 200-282-400-101-873-972. Rade kaže Rade, napisat ću ti kada ovo prođe, kaže ova emisija je pravi potez, kaže Rade iz Švedske. Drago mi je da je tako. Ja verujem da je taj most, onako kako ga Zoran i Mika vide, u osnovi moguć. Ono gde smo mi izgubili godine i gde možda se desi izgubimo još neko vreme je očekivanje da će most da se napravi preko sistema, odnosno preko države. Meni se čini da je u ovom trenutku to potpuno bezizgledno i da most moramo pravimo sami. Kako znamo i umemo, sa kojim god parama raspolažemo, ne treba računati ni na kakvu pomoć sistema. Mi koji živimo u Srbiji tačno znamo o čemu govorimo. Ovde država više Bogu tamjane ne daje, samo uzima. To je prosto tako. Eto, dotle je došlo da ukidaju, ukinuli su trudnicama pomoć, ukinuli su porodiljama pomoć, otežali su sve moguće pristupe socijalnim fondovima. Na kraju krajeva
morat ćemo sami kako umemo i znamo da se držimo bratski i da jedne druge smatramo braćom. Neće to moći da ide ako ne obratimo pažnju i na mlade i na decu u rasejanju, prosto da ne izgubimo i taj korpus koji tamo stiže, koji je rođen tamo ili druga generacija tamo, polako gubi identitet, a mi čekamo da naši ambasadori reše taj problem. Od toga nema ništa. To se neće dogoditi. Morat ćemo sami da se snađemo kako znamo i umemo. I Zoranov korak sa onom teglom meda je zapravo simbolički korak. Radi se o jednoj sasvim drugoj stvari. Da krenemo malim koracima. Srbi vole velike pobede iz udarca, tras. Međutim, život tako ne radi. Moramo imati na dnevnoj bazi ili na nedeljnoj bazi male pobede, male korake, nešto što će da nas dovuče do velikog cilja. Neće tu biti spektakla, neće to iz udarca, ne, ono, zaspiš jednog dana očajan, sutra se probudiš kao princ, od toga to postoji samo bajkama, toga u životu nema. Eto, u tom smislu, dakle, pozivam vas još jednom, ako ste u situaciji, koliko ste u situaciji da nam pomognete, jer želimo malo i da se razvijemo, malo da prerastemo ove okvire, a to košta. Hvala vam što ste nas slušali večeras. Emisija iz kulture neće ići uživo. Imaćete reprizu jedne emisije od 4. februara. Verujem da oni koji nisu slušali da će uživati tu emisiju, a ovi koji su slušali, pa šta vam kažem, odslušajte još jedan put. U ime cele ekipe radija želim vam prijatno veče i da ne ponavljam šta će sve sutra biti. Imate programsku šemu na našem sajtu www.snaganaroda.net. Prijatno.